Stop! Bosna i Hercegovina je jedina zemlja, kaže, odlazi narod. Slušaj, dovedeš mater kod doktora. Kaže, iduće godine u junu CT. I kad oni zovnu, kaže, šta je s materom? Pa u materi su dimije truhle. Znači, ona je pušiona, znači, beba, odje ništa. Jedino u Bosni i Hercegovini moraš, ako si musliman, bit pop. Položi samo razliku predmeta i ideš, znači, devet to, znači, to je zemlja. No, pa, da boga. E, slušaj sad. 90. godine nekako, kad je Anta Marković došao u Bosnu i Hercegovini. To je čovjek napravio preporod. Sjećate se dobro? Novine oni. Kila je banana bila tad marka. Halo, znači, ja sam jel ko majmun, znači, banane, bila jeftine, jebine. Pa Zio Andelić, kaže, odnio karton banana marka kila. Karton banana kući. Kad djeca viču, joj, babo, jesu joj banane, dobre, samo golema košpica. Znači, oni su jeli vegu nutra, ovo bacali vegu doti, ko su bacali vegu nutra. Oj, vraće droga. I Ante Marković je došao do ideje da svi ljudi koji u prezeću su stariji preko 55 godina da idu u penziju i da se zapoštaju mladež. I šta će ti tačno, eto je stari čovjek, samo lemuda po prezeću, ništa nema aktive odnje. Znači, on samo se krije. Ko što je bio ono smuše i mazija i to. I ovaj... Sad, slušaj se, ali ipak mora biti malo bolestan. U akciju su stupili doktor Sepi s Brodom, doktor Butković, komšija moj, Rahmetli, i Milo moje, onaj, Mladić. Su glavni doktori, znaš, noš, malo hoće i parico, selo, malijek, noš, ali znači, i oni se dogovore ako slušaj. U penziju šaljemo ljude koji su stvarno bolesni, ali penzija je ko 600 maraka, a 800 je plata. Pa bolje ću penziju, bolo, to. To je sad navala sad iz rudnika, iz... Jakub. Znači, i Lukavice. Mašin Saulehovi se prezivio. To je čovjek težak. Ko što kaže Mufija Šariku, 93. godina. To je najteža godina bila. On meni jednom viče, kad je on rad bio kaj zmaje, meni je najgore otići u WC, što jeo jadnih provo, što. Kaj kad pelem guzicu, kada pelem mješalicu. I slušaj sad. On je došao isto u radio konjuhu i beg da ide na... Da hoće čovjek u penziju. Pred Sepijem i ratima, vako je naroda iz rudnika, svi su na valni. Čovjek nema, ali oni se govorili da makar po 20, 50, koliko, čom niješ, šta bi ilo, no. Međutim, Jakob je težak čovjek do zemlje, znači, i on dolazi, on je poderan sam, da bih na vratima. I sad doktor je sebi pripremio dvije kobasice, jaja, noš, i malo kajmaka, i semfa, noš, i jede i pitate šta je. Dolazi Jakob. Kaj Jakobe, kaj izvoli. Ja, neko njegda vratio, begi, stomačne te gobe. Crijevna beg flora, to je to. Begi, ne mere, on je, nema, kaj, nema, WC, dan, noć. I stom beg piše. Jakobe, kaj, kaka ti je stolica, kaj drvena. Ne pitan te to, pitam, kako izlaziš napolje, kaže u kalavarama. Živo ti se, matir, kaka si govna, kaj, istu tebe ti je kubasica, ono bile kao. Čovjek, jedno baci, vidite, jevo, ti. Mrška napolje. Idi kaj kod sljedećeg doktora, ako s njim završiš, kaj ne. Dolazi kod Butkovića. To je ljudina bio, znači, kralj doktora. I on je, ali volio popit, mi smo pili zajedno. On je već u čefje, znaš, tu je čašica, kaj izvoli. Jakobe, kaj, ovo ono viće o njemu sluša. Ti kaj moraš vat krv iz prsta, znaš. Moraš kaj vat krv iz prsta da riješimo to, znaš, i da te pošaljemo kod čovjeka u penziju, samo kaj lagano, to i, znaš. Ne, ne, kaj ja vadim samo iz vene. Mrška napad, ne, sad to, nema to, mrška. Zove Uli Butkovića kaj najteži orah dosa što je bilio svi danu nešto, ali ovaj ne da, kaj neće mene provući. Ja sam isto tranše, ja, to dočekujem. Dolazi on kod Ulagića. Slušaj kaj oko me, nemoj spravi budala. Svi ljudi, jel, normalni ti nešto bek palamudiš, ovo ono. Pa kaj nije to, noš, ja hoću redovno, kaj, pa eto redovno, noš kako ide, završi, iđi, baci nešto i, nemoj me kao šta bacati izvan sportista. Hajde kaj skini se skroz go, što se skida kaj, skini se, da vidim, eto kakav se. Skine se on, jebam neko go i ovo. Što skam tu metno ruke, kaj nisam nikad išao doktor na prazni ruku.
Ako nisi išao, neće dobiti penzije, evo ti sve, mate, možda. Svi su dobili penziju, svi mi Jakuba. Sad sam žalio, već došao na komisiju, viće njom komisija slušaj. Kad nisam mogao s tom trojicom doktora završiti, nema šta tražiti. Jedino rješenje je, moraš mjesec dana ležati u mentalnoj bolnici. Jagomir Jakeš ili Sokolac. Pa kad nisam ja budala, pa kaj je? Pa i viš da si budala, što nisam završio tam. Sad ćeš tu. Joj, urlat, što dobro viću njom slušao. Znaš šta? Otiđu Sokolac, beg noje bližije. Ali ti će nama u petak, da se čitava, napisat ću ti da se čitava hefta računao. I još dvije izdrži i, no. Napisat ću mjesec. Pričao kad je dragi zmaj došlo je onda. Koferče dovukli ga i ubaci. Subota je, petak je i subota ujutru. Isto kaže, ulazi on na kapiju, beg noći on tam kod nekog, pa u subotu ušao. No. A u petak se javio. Dragi kaj zmaje, doktori su kaj gore i budali nek pacijenti. Tu su kose sine, znaš isto kad smo mi ono ovdje čaškali sa kocem zume. Jaj ti. Isto, ovako su kose od doktora. Doktor vidi, kaj koji si ti? Kaj novi. Yeah, imaš ti dobro. Doktor je ti. Da. Slušaj, kaj, dobro je ovdje sve, samo se pazi i driza izija. Oni gore u sobi, čovjek je, znači, ruta ko Mušanović iz Stupkovice, znači, čovjek je mazdrok. I čovjek je ubio mater i oca, znači. Ali je mjera nošku dijete, ono hudo, ono ništa, ono, kad mu dođe, znači, bolje je djeli. Znači, nek, kaj, putar stoji se. Isto kad on ušao tam, isto sine, kad sluša, subota je. Isto kad nekakva budala kad nešto troži. Svi su doktori oko njeg i svi sad skupili se i traže i oni me nešto. A niko ne zna šta traže, i on kad sad i svi oni traže. Jebo mati, pol sata, to se dobro vinja, to se traži. Isto je to abdala ustade kaj, ne veze, kaj napravit ću novu kuglicu. Da, zašto sam napravio ispala mi to traže. Oj kaj, moj, pa doktori traže. Oj kaj, vidite on, jako lepo, da li im ja, znači ovdje sam, vidi evo sam. I to dolazi drugi čovjek, viče, ljudi kaj, priča se o ratu. I su drvene puške podijeli. Kaj, hajmo, rato je krenulo. Joj, sine, svi u strijelce, vek, to se pouzi, to se udara kundacima, to tam naš. Samo kaže jedan Ibro, francuska je kapa u ćošku čučnu i cigara. Joj, dva sata, čučnu i ćošku, nisam ne biće. Viču, doktori, kaj mi čini Ibro, kaj nam došao. Isto li Ibro, nakon dva sata, u drugi ćošak, samo ovo, joj. I opet, znači, ništa ne biće, samo gledam. Viče doktor, kad Boga mi Ibra ga te kući. I za, ispod stepenica ovo. Isto prilazi mu doktor, kaj Ibro, ne čini ti ozaj, isto on kaj gru! Znao sam da će neko na nagazu minu stati. Nego je bio mina. Bojka je, braćo. Sutra javljuju i kaže, nedelja je, kaže, slobodne aktivnosti. Danas je subota, znači šest doktora ima, sutra samo dva, ali oni su sine u jednoj prostoriji, okolo je sve staklo i željezo. Oni demiri. I samo oza javljaju. Jebe sa njima, kaj. Krvoproliće vam, znači nedelja je, vidite, slobodne aktivnosti, nađite partnera i vježbajte. Najviše, i sad ja šetam, imaju kad trči kraj mene nekakav ko Superman, beg na njemu je trenerka i usrane gaćice preko njih. Beg on jogira. Imaju dvojica karatisti, beg udara iz. Imaju lopta ona, klupko. Smota ono, i sad oni beg lopte se ganjaju, ali niđe nema, ali više se po nogama udaraju. I najviše je karatista, beg ono, motkama se udaraju, bejsbol, beg i ganjaju, svašta nešto, ali to je. Ragbi. Čovjek nosi loptu, znači selo na njeg pane. Polomiše ga, čovjek samo, znači ne ima. Oni on se sad vade osmija. Ima i igraju kaj tenisa, vidi nema loptice. I ja kaj tako u Begi, ono se smijem, znaš. Vidim, ne imam partnera. I on i dalje ponavlja kaj nađite partnera.
Ja kad na pol kruga stojim sam, sve zauzeto. Kad se ja okrenu, na vrh stepenica stoji Idris, Izi. Znači, on je košulju do, go do pasa i srezao košulju ono oko struka, šarenu. Isto viđe mene kada je, uuu, saj dua! Da je nešto saj dua. I ni za stepenice i za mnom. Goni, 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 gubo mater, čovjek me ganio dva sata. Ma diše vode, znači uz potiljak diše. Ja bježi, bježi, ja mogu ja stado, on samo priča viče. Ti ganja i otrča, tam je on se izdu. Mene su jedne mene su, znači, mene su iz te bolnice odvukli u kolicina. Već bio, znači, gledaj su, da sam ostao dva mjeseca po šelgiju. Znači, bio je to jako jak.